profesorka, vi vodite dramski klub pri Visokoj školi za vaspitača ovde u Pirotu i ovoga puta ste se, kako smo i u razgovoru sa direktorkom mogli da čujemo, odvažili da budete i autor teksta ove naopake bajke koja će biti prikazana danas i sutra deci Pirota. Recite nam najpre, vi kao autor, kakvi su vaši utisci, evo sada pred premijere, i negde, kako je to raditi sa studentima u ovom dramskom klubu, kako je raditi sa njima na nastavi, a onda i ovako na jedan vrlo interesantan i kreativan način? Puno pitanja, ajde da krenemo ovako. Da, jeste, ovo je prvi put da sam ja napisala dramski tekst za decu. Više je to nastalo iz nekih praktičnih potreba, da budem iskrena, zato što eto, poznajem glumce, znam njihove mogućnosti, znam da uvijek imamo neki ograničen broj glumaca, pa sam se po tome upravljala i stvarajući likove. Takođe znam koje su naše mogućnosti što se tiče scenografije i kostima. Eto, ovom prilikom, nažalost, danas ćemo morati da budemo u učionici, jer najavljuju loše vreme, ali ćemo zato sutra imati scenu na otvorenom. Tako da je tekst prilagođen tome. Naopaka bajka jeste originalni dramski tekst, neće videti deca nešto što je izokrenuta neka bajka, ako se tome nadaju, nego posebna jedna nova, sasvim nova priča o jednoj savremenoj princezi kojoj je dosadno. Tema dosade kao, ja mislim, aktuelna tema sve naše današnje dece, pošto su preopterećeni raznim sadržajima i ona umesto u budućnost vraća se u prošlost i tu nešto i nauči. Tako da nadam se da će biti zanimljivo za decu da gledaju tako nešto. A na ovo vaše drugo pitanje da odgovorim što se tiče rada sa studentima, da, to je uvijek ovako inspirativno, zanimljivo, imamo veoma talentovane studente, studente koji žele eto i nešto više, osim nekih njihovih regularnih obaveza i onda se priključe našem dramskom klubu i zajedno stvaramo. Meni se sviđa što je dramski klub negde potpuno ravnopravni odnos zagovara studenta i profesora, radimo uglavnom, što se tiče profesora, uključuju se tu i drugi profesori, nisam tu samo ja, naravno, i profesor Ivan Stamenković je radio predstave, i Dragana Dragutinović i Bojana Nikolić uvek rade kostime i scenografiju, tako da to bude još bolje, naravno svako radi svoj deo posla, ono u čemu je stručan, a sa studentima je uvek naravno zanimljivo. Šta očekujete danas? Pa očekujem da deca budu zadovoljna pre svega, jer to je krajnji ishod cele naše predstave i celog ovog našeg rada, tako da je to čemu se nadam, a i na ono pitanje da odgovorim, osjećam se lepo, ali sam uzbuđena naravno i to verovatno se negdje i vidi.